Hej, trenutno dolaze dečki po mene, ako ne stignem na vrijeme, sapnut će mi jaja, pa moramo ići. Kaj je to, Bruć? Arena! Kako se zove moj plavi? Tvoj plavi? Da. Nemam pojma. Uš svaki ti ima ono nešto, ili izdržljivost ili... Molim te reći da je moj napadač. Mislim da je moj napadač. A jebem ti mat. Test? Ja mislim da smo mi ovdje. Jesi. Jeste vi tu već ili? Dečki su svi tamo. Mislim da su već svi došli, a ja se evo vozim, ja sam za par minuta tamo. Lika ćeš mi reći da dole žive neki ljudi, a mi ćemo gore... Se Pa slikat. vjerojatno, da. Ti ćeš se slikat da mi se ne smijemo vidjeti. O ti zabavno, Bruć? Meni nije zabavno. Nije. Ne. I tebi je. Jel ti hvali, jel ti ličiš na nekog isto? Jesi pravan? Ajde. Isuse Bože, di su mu oči? Di su mu oči? Kako je to Bruć? Glava mi je 30% tijela. Piketov party je gotov. Idemo u dalje avanturice. Ovo je bilo najdužih 70 sati u životu. 70 sati. Ajmo s ovim Došli smo si kupiti Bladiće, koji su fake Beyblade. Svako ima svoju boju. Svako ima svoju boju, da. I Pikert ne želi svoju boju. Hoću. Ajde, Ja imam ideju za to. Kaj je ovo? ajde. Pa da naciljaš, da budeš savršeno ga pomaknuti. Ali kako da to sad otvorim? Treba. Jel mi to treba? Evo ga. Da, treba. A ne znam, Bruć, jel tebi išta treba? Baći ti sve to smeće, Bruć. Ote ga, ne diraj mi ga. Ovo je mene napadno. Ovo je fići, ovo je fići. Lik moj je otišao u avanturicu. Prva borba je bila djelomično uspješna, Bruć je prvi izgubio. Moj drugi Pikertov balans nas je Nisi dobio. zadnji i to je jedno bitno. To je istina. Mene je malo kasnije čapila ista rupica. Ali na svu sreću bio sam malo bolji od Brivica. Gdje ćemo? Ajde na svjetlo. Hoćemo unutra u ovome ili ćemo vani? Ja bi možda čak vani. Ajmo tu na parking. Vani, aj tu. Lik mogi skantaju odmah. A jebi se. O, rešili. A kaj mene diraš, Bruce pederko, mat? Treba malo. Ti Aj. piće isto mrš. Bog Ode, te. reši. Ajde ti govori piće. 3, 2, 1, i! Jebote, moj sam sebe ubija. Ovo je isto. Mrš u pić mater, Bruce. Opa! Opa! Rešio me. Brim da me rešio. Moj ima bolens, sad si gotov. A moj ima kurac. O, rešio me. Zaro Bruca! Rešio. Ajde. Govori Bruce. Ajde. Bruce govori. 3, 2, 1, i! Sam sebi najveći neprijatelj. Ovo se baš kreće jako. A lud je. Baš je agres. Baš je zločin. Jako je lud. Malo ga pojačak ima. A sam sebe pojačak imaš. A kako putuje tak čudno nekad? Pijanje. Gle, ne mora ga ni dirati, sam će se izlupat. Sebe isući. Kuš traži ga. Ne mora ga... U iskreno ne znam koji ćemo gledati. Jer se moj dar uživi. Uzman je moj počet kad je. Ali Pikin prejako. Pikin sam sebi agresivan bio. Ja... Aj. 3, 4, šat! Aj, agresivni Pičo. A oni se bar tu ukasni. Da, samo tu ide. Aj, Pičo, da čekaj ga. Ovo jako zanimljivo. Ovo me izblisko malo brzo. Fuck, mene zic jebao. Sad ću ko će se prije sjebat. A, vi. A, jebate. Reši Bruca! Reši Bruca! Gle, bar se ne znam. Znači, moj pobjedi samo ako su svi zajedno unutra. Što zato sve te igre dosta slične, ali nikak te, uvijek je posuđena. I onda sam ti popiznio, ti sam teorije malo hoćeš knjigu i knjigu sam. Expelliarmus. Ovo me dobro ne smije. Jesi dobro? Ja sam brutal. Ne znam zašto to. Aj, daj ga.
Opa. A vodak je dobra. To, ajde. I? Nema da mene glava. Jedan. Jebem ti mol. Opa, Bruc. Moj hoće neki kombo složiti, a ne mre. Hoće ja, ne mre me taknuti. Dosta, gledaj. Evo ga, ide. Opa, Opa, Bruc je krenuo u napad. Oh shit. Daj ga. Opa. Vraća zmaj. A kaj mu je uopće? To je neki viking. U bok, te Bruc. Moj se sam ranije ubija. Fuck! Rešio Bruca malog! Ne! Aj opet. Kako te rešio? To je to, zmaju. Ajde. 3, 2, 1. Možda čak i fiš ubije. Ja bih rekao Fić. A ne znam iskreno. Fiš opet. Fiš ubije. Moj dobiva na balencu, nemoj ga zabavati.